i ništa. I ne interesuje nas što su oni tamo završili istražna prava su završili, sve je to u redu, to je legitimno da praviš mapu rude u svojoj zemlji i to neka kompanija uradi, a ugovor kakav su potpisali sa tom kompanijom morat će narodu da prikažu da narod zna šta je to ponuđeno. I da, referendum će da raspišu za Rio Tinto. Raspišite referendum za Rio Tinto, ali da probate da taj referendum ne namestite. Dosta si pitanja otvorio, volio bih da su malo lepša. Vratit ćemo se samo nakratko na ono prvo. Da li je napokon vreme da se neko dozove pameti i da umjesto Mirdita dobar dan, oprostite, eto, ako loše izgovaram, kaže Mirdita laku noć? Pa pravo da ti kažem, ja te albanske reči ne bi izgovarao uopšte. A rekao bi doviđenja i s Bogom. Nema potrebe da im govorim ni dobar dan, ni laku noć, jer ne želim da budu ovde ni od jutra, ni preko dana, ni do noći, nego bih rekao s Bogom i da se mi u miru raziđemo. Pa vi kod vas pravite vaše manifestacije, a mi ćemo kod nas naše manifestacije. Imamo mi povoda za manifestacije toliko da manifestacije ne mogu da stanu, bre. Nama je ljudi svaki dan praznik. Nama je svaki dan svetac. Samo da se prisetimo i da se podsjetimo. Tako da, s Bogom, ne laku noć. Da se podsjetimo i sve Srpskog sabora, volio bih da ukažeš na dobre strane, na loše strane i također jedna treća činjenica koja je prošla ispod radara, pa neki kažu da je to i bio povod, što u periodu dok je održavan Albanija i Kosovo. Eksploatacija litijuma u Republici Srpskoj. I to, ali i još dodatno olakšavanje, doslovno ukidanje granice na 9 meseci između Albanije i Kosova i Metohije. Nemanja, Svesrpski sabor je potpuno prirodna stvar. Znači, ja na to ne gledam kao na nešto senzacionalno. Meni je to potpuno normalno. Šta sad mi kao, mi trebamo nešto da proslavljamo što smo mi na ovim terenima. A izvini, a gde bismo mi trebali da budemo nego na ovoj teritoriji? Šta sad? A bio je lep vatromet. A da, bio je. Bio je. Pa ovo vidiš da su se uvežbali sa tim vatrometima, nevjerovatno, znaš, možda ako budu još par puta izbori, možda će upaliti vatrometi za nas. Ali mi ćemo im se zahvaliti, nema potrebe da vatrometišemo, nego ima potrebe da se radi. Znači, što se tiče Svesrpskog sabora,